U jednom crkvi pop drži prediku, a crkva puna svita, a predika vrlo žalosna, tako da svi u crkvi plaću osim jednoga čovjeka. Jedna žena sva uplakana okreće se tom čovjeku i kaže: pa čovječe, zašto vi ne plaćete? A on kaže: ja nisam iz vaše župe. Ali sad ću vam nešto ispričat kako sam 96. godine sidio ja u naslonjaču kući i vidim jedan čovjek u Rusiji, glumio je Hitlera, jedan mladić, onako malo mlađi od mene, glumio Hitlera, da ja kažem, ma i ja ću odglumiti Hitlera, šta? I da ne duljim, bilo, došla živa istina, a ja bio pustio neki brčić, sad sam malo i ostario, bio sam prije crna, a sad sam sjed, i on meni kaže, doznali oni, i ja kažem, i tako snimim ja u živo istinu, ali trebalo jedno pismo naučiti. A u osnovnoj školi ja sam iz te pisme ima jedan. Ja kažem Šarpero, Pukarić, hoćete mi kazat pismo Loreraj, napišite mi. On kaže, za 12 dana, a ja ne strpim. Zove ja Šarpero, kažete vi meni preko telefona, ja ću je upamtit, kad mi je nešto interes, izgleda, sam iđe nešto. Ja ću je upamtit. I on, ja ga zove na telefon i on mi kaže tu pismo Loreraj i sad ću ja ispričati, a i to sam ja i recitira u pismu Loreraj u živo istinu. Sad ću ono originalu ko Hitler pravi. Loreraj, ich weiß nicht was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Eine Merke, alte Zeiten, das kommt mir nicht aus. Die Lohkiel und Dunkel und ruhig friere der Rhein. Der Gipfel, der Berge funkelt, die Abend der Sonne hat. Siegeha, hi Hitler. Tako je. A sad iđe